Pozdrav svima! Danas pričamo na temu učenja. Tačnije, na temu sticanja novog znanja. Kako mi to stičemo novo znanje? Postoje četiri varijante, odnosno četiri modela kako mi učimo, to jest stičemo novo znanje. Da li idete na neki kurs ili pohađate neke časove ili se radi o bilo kakvom drugom učenju, upašćete u jednu od ovih četiri varijante. Prva varijanta je učenje bi bilo teško i mučno, a pritom bi jako malo ili gotovo ništa ne bi naučili. To bi bila prva varijanta, jedna, da kažemo, najgora moguća varijanta ili kombinacija. Druga varijanta bi bila učenje je bilo zabavno, zanimljivo, šaljivo na neki način, ali ste jako malo naučili ili gotovo ništa niste ni naučili, što opet moramo se priznati nije baš dobra varijanta. Treća varijanta bi bila učenje je bilo bogami teško, pomalo mučno, ali smo jako mnogo i puno stvari naučili, znači znanje koje smo stekli je dobro. To je treća varijanta. I četvrta, krajnja, da kažemo zadnja varijanta, je učenje je bilo zabavno, šaljivo, zanimljivo, uzbudljivo, a pritom smo jako mnogo naučili, znači znanje koje smo stekli je veoma, veoma dobro. Znači to je bila četvrta varijanta i da kažemo ubedljivo najbolja moguća varijanta učenja, odnosno sticanja novog znanja. E sad, od čega zavisi u koji ćete upasti? Znači, zavisi, da kažemo, naravno, pre svega od predavača koji predaje. Znači, ako predavač nije nešto stručan, i velika verovatnoća da nećete ispuniti ove druge dve, zadnje dve varijante, nego da će učenje biti u najboljem slučaju zanimljivo, ali slabo ćete naučiti. A ako je predavač, znači, veoma stručan, znači, zna to što poznaje jako dobro to što priča, onda ćete upasti u ove druge dve varijante, znači biće ili će biti varijanta, znači da će učenje neće baš biti lagano, da će biti pomalo teško, ali ćete dosta znanja pokupiti, odnosno naučiti ili steći. I ili će biti varijanta, znači da ćete da će učenje biti zabavno, zanimljivo i pritom još da ćete naučiti mnogo. Osim, znači, da kažemo, predavača, ne zavisi samo od njega, zavisi naravno isključivo i od vas. Znači, zavisi i od vašeg prethodnog znanja, zavisi od, ali da kažemo da pre svega zavisi od vaše želje da to nešto naučite i zavisi, da kažemo, od toga da li to što ste krenuli da učite, da li je to, kažemo, opet neki kurs, neki časovi, šta god, da li je to stvarno ono što vas zanima, ili je to čisto, ajde, neko mi rekao, pa ne bi bilo loše da ja to nešto da naučim. Eto, tako da, da kažemo, znači da zavisi i od jedne i od druge strane, ali ono što je zanimljivo u cijeloj priči jeste znači da upadate u jednu od ovih četiri varijanti, znači sigurno, znači u jednu od ovih četiri varijanti. Eto, toliko o tome, ne bih dužio s ovim videom, pa vidimo se u nekom narednom. Pozdrav!